Gospodin Silarov, sve je ovo uslovno što govorimo jer svi iščekujemo konačnu odluku, ali ću vas pitati, čuli ste šta je pre nekih pola sata na našem programu rekao Stevo Radovanović, stečajni upravnik. Da li ste saznali nešto novo ili je sve to što znate, odnosno na osnovu prvog dela sastanka, kakva je vaša procena? Pa novih saznanja nemamo, ali to je informacije koje smo čuli od stečajnog upravnika. Po meni je to dobra stvar da su sad zaista uključeni aktivno na predstavnici našeg ministarstva. Čuli smo da su tamo predstavnici Agencije za privatizaciju i SIEPE, dakle kompletan taj tim ljudi, i da je ministarstvo duboko sada ušlo u problematiku i očekujemo da, s obzirom na takve okolnosti, da rešenje mora da se pronađe. Koliko smo čuli, rešenja konačnog još uvek nema, ta dva modela su dalje na stolu, očekujemo zvanično saopštenje koje je najavljeno od strane ovog ministarstva, će se pojaviti na sajtu i u medijima, tako da verovatno sada, kažem, treba tu dosta detalja da se definiše, da se dogovore i dalje aktivnosti, znači nije to tek tako da se to može u 5 minuta rešiti. Meni je lično krivo što takav jedan sastanak nije održan pre 3 meseca, 2, nije bitno kad, kad smo mi sve vreme, od kad smo krenuli naše aktivnosti 23. maja povodom rešenja statusa, upravo insistirali na što hitnjem i što, kažem, rešenju, što bržem rešenju ove krize. I posebno mi je krivo što smo svi mi izgubili 2 meseca zbog priče koju nam je servirala Mojica oko dokapitalizacije, dakle sve ovo je moglo mnogo brže, mnogo ranije da se postavi na ove osnove i do sada bi vjerojatno iz toga proizašlo rješenje. Ali nikad nije kasno, bitno je da kažem da se takvo rješenje koje je definisano što pre odredi. Tu se čule dve stvari, ta garancija i kontragarancija, to je jedno, i drugo, da ne postoje dovoljno dobra zakonska rješenja. Pa ne, ovdje kod te prve varijante oslobađanje dela depozita, problem je ko će umjesto Sberbanke preuzeti taj jedan deo garancije. Na onom sastanku pre 2-3 nedelje u Ministarstvu privrede u Beogradu, ja nisam prisustvovao, ali smo dobili informaciju da i stečajnog upravnika na kraju krajeva, to on je rekao, ovaj malo pre kad ste ga uključivali, da je predstavnik SID banke tada ponudio da oni preuzmu taj deo depozita, što je bilo tada izgledalo kao dobro rješenje, međutim kasnije su oni se malo povukli s te priče, navodno da to nisu u mogućnosti, s obzirom već imaju kredit, tako da se sada traži neka mogućnost da se ta kontragarancija obezbedi sa neke strane. Naravno da ne može naša država sama sebi da da garanciju, kad to je neizvodljivo. Dakle, tu u toj nekoj relaciji se pokušava verovatno da se pronađe taj kontragarant, ako ne, onda bi trebalo se krenemo u drugu varijantu preuzimanja vlasništva i što pre reorganizacije nastava proizvodnje. To je osnova sada cele. Ali rekao je i da je problem to što se radi o privatnom vlasništvu i da tu ima nekih zakonskih prepreka. Pa ja mislim da je to ta prepreka. Dakle, da nismo u državnom preuzeću, pa da država tek tako može da preuzme bilo šta, ali modela sigurno ima, dogovor sigurno može da se napravi. Ja kažem, verujem, s obzirom da je otišla puna ekipa, kompletna ekipa ljudi, dakle tamo su i pravni stručnici i cela ta njihova ekipa, ja očekujem da, ako ne danas, u narednim nekoliko dana se konačno rješenje definiši, da se krene što pre u realizaciju tog rješenja, jer nama zaista gori, vidite sami da proizvodnja stoji, radnici stoje, ne primaju ni zarade, tako da svakog sekunde mi gubimo i zbog toga mi je krivo što ovo se nije dešavalo pre 2-3 mjeseca kada smo to i zahtjevali. Radnici su malo pre bili u restoranu i imam utisak nekako da sa više nade ovoga puta izašli iz kruga fabrike. Pa jeste, ja mislim da je sastanak u četvrtak praktično odredio da takav je bio stav ministra lično, da će Ahamura pre mene staviti, da funkcioniše, dakle država neće dozvoliti da se fabrika zatvori, da ode u stečaj. I sada zbog toga se sve ove aktivnosti dalje dešavaju. Svi smo mi u iščekivanju, svi želimo da radimo i nadamo se. Mi na zboru nismo mogli ništa da kažemo osim ovoga što sada vama pričamo. Čekamo, vidimo to zajedničko saopštenje koje će izaći. Pa je sindikat radnicima zakazao sutra, također 12 sati, i opet sastanak da se informišu o najavljenim dešavanjima.